Pozdrav ljudi, dobrodošli Ludacris ovde u još jedan klip. Kao što vidite po naslovu, ovo je još jedan review jednom dobrog servera. Tu je s nama Dukić, kaže pozdrav Dukiću. Pozdrav ljudi. On inače kupi nova slušalica, tako da je seksi, imamo tu Z-Doga, pozdrav za njega, on je cool, lik, on je cool. E, tako da pozdravimo ovog našeg govnara ovde, SQ i ja. Neko ima eho. Z-Dog je veoma seksi lik. Lazo mamu ti jebem, imaš eho. Slušaj ovako, šta sam hteo, da ljudi kao što možda primećujete, ali možda. Server je custom build, tako da odlični pluginovi, mapa, sharpness 1, tako dalje, tako dalje. Ovi tier, dobijete starter key na početku mape zato što je to cool. A ja sam dobio ovaj tier keyeve jer ću da snimim review, tako i ovaj armor imam jer to je Dukić krenuo pre meni snime, možda ste videli njegov klip. I tako ljudi, spavnje ručno rađen, iskinuci interneta. Rađen ja mislim jedno 10 sati, cijel dan su radili, kako kaže Ovner. Evo tu više piše vam, dobrodošli na Rival HCF. Tu idete spam by Rival Place, to je vratno neki Ovner ili builder na server, još ljudi, tu sam tako. Evo piše su ekio, 20 časova su gradili svakim čas na tome, ljudi. Na Start of the World su bili 50 igrača, to bez mene nisam ništa snimen, tako da niste znali za njega, sad znate, i dođite na ovaj server da igrate, ja ću da igram i Dukić će da igra. I tako ljudi, vidite njega, tu on hoda, ima dobar cape, snimam cape, da. I ljudi, idemo mi u shop. Kuci, kuci, ko starta kitman? Ne radi. Nego ovako, da vam pokažem ja ljudi shop. Skija mora fiksaš to. Klasike, znači majnujete, majnujete, kada izmajnujete orve, to ću ljudi kasnije malo da vam demonstriram. Vidite tu ta sranja, kao što znate, to, ja ne mogu da vam pričam šta i kako, verovatno znate sve to. Sada da ovako prođemo na brzinu, da prođemo. Da ljudi, tu imate taj shop, sad ste upravo videli. Tu imamo za početnik, imamo kravice, kožice itd. itd. Idemo mi do crate-ove da ja otvorim ove key-ove, možda imamo sve nešto dobro da dobijem. Sad ćemo da vidimo ljudi, imamo tu malo kaosa, šta mi se ne treba mi. Možda sam mogu da napravim kurčan. Da ljudi, odmah idete iza spawna i tu su vam crate-ovi i ja mislim da ima rankovi da se kupe, ali to će biti informisano, neka panela će tu da se postavi s rankovima itd. Cena i ta sranja, znači imamo starter key, evo pogledajte starter key, to svi dobijete na početku. Stvarno ima dobre stvari ovdje na starter key-u. Evo sam dobio emerald blokih, 1x to i nije loše čak, tako da imamo tier 1. Ja sam dobio fortune 2p. Evo, fortune 4. Ljudi, pita se što imamo oko malo igrača, zato što je 12 sati i bio sam na treningu itd. itd. nisam mogao ranije da snimim, ali uveravam vas da ima dosta igrača, na kod koji je bilo preko 50. Evo da otvorimo tier 1 key, pozdravim ove ljude na chatu, sad ću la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 l
dobro loot, u lagano. Tier 2. Pozdrav za Coldplay i Rasengan. Čuti bre, pozdrav za Coldplay, Rasengan, Pipi, pozdrav za Bloody, Nexter, Z-Dog i tako dalje. Imamo tier 2 key, njega ćemo da otvorimo, tu su vjerojatno još bolje stvari. Šta kažeš na to, Lazare? Dijamantski blok, to mi se dža, ljudi, to mi se dža. Imamo već opet loot na početku, idem. Lazo, šta nam treba za farmu da kupimo sad odmah? Za farmu? Da. Koju farmu? Pa Blaze, Nether Ward, Sugar, ta sranja. Pa uzmi od svega pomalo, uzmi oko 16 komanda. Paži, a ti mi nemamo ništa, ništa nisi iskupio. Ne znam, mislim da imam nešto baš, bar u čestima, tako da se... Sad ćemo to da kupimo i na brzinu, tu imamo farmu. Imamo Nether Ward, samo da rastvorim neke blokove, ovako ljudi. Ma to ću sve da stavim, uzim jedno ovo i sve ćemo to da posadimo u kasnijem periodu igre. Dobro, to su svi farm itemi, tu imamo potion itemi, to nećemo još da diramo, Lazo, važi. E, da kupim stone brickova da ima jeftini. E, da, uzmi, molim te, to nam mnogo treba zavoditi. I obsidian ću da kupim, definitivno, za portal. I obsidian za portal, da. I evo, 15 stacka stone brick, odlično, imamo za home. E, ljudi, sada vam pokažem F-home što je Dukić radio svakom čast bez mene, ja sam, kao što znate, prvi put sam na serveru. Server mi se za sad jako sviđa, ovo je Rasengan PvP mač, kao što vidite. Ne znam odakle mi je ovo. Da ljudi, tu vidite neki naš mali loot, imamo tu bazicu kao. Nismo loši sa ovima, inače ljudi, texture pack je Gladogger, tako se zove, gladogger.zip. Evo piše mi Sekija tu, teleportu se ti, dođi, stavi mi neki iron ore.
da demonstriramo. Siki je s nama u Skype-u, ali čuti zato što njegov browser smara pozadu njega. Imamo tu neki naš loot, on će sada postavi neki or. Iron, eto, Baci dole pogledajte stonebrick, ovako. please. I vidite, smeltuje se iron, a kada se s fortune... Lazo, dođi gore, baci mi fortune, da pokažemo nešto, da demonstriramo. Moment. Ajde. Ljudi, kad se majna sa fortune-om, ja mislim da dobijete više orova, tako da to je jako dobro, ne Da. morate da smeltujete. Ali svakako morate da smeltujete cobblestone, staklo i ta sranja. Baci mi fortune pick, u stvari, ako hoću ti iskopaj. Ali pričao sam s Ovnerom, ja mislim da će on da ubaci najfast smelt, evo vidite ljudi. Po 4 se dobije, zato što on ima fortune 4, kapirate? Znači to je tako odlično napravljeno, da mi se jako sviđa i vama će da se sviđa. I da ljudi, za sad, odlično nam ide, tu ima, tu treba voda da se stavi, Duki će krenuo da kopa, ovo ćemo da stavimo, imaš wood kod sebe, napravi čest. Pravi čest da bacimo ova sranja ovde. I tako vidite, sa Q ima taj cape, tu pečurkicu. To ćemo tu da radimo, ljudi skinite ovaj pack, nađite ga na internet, ja ne mogu da dajem link jer ću da dobijem copyright, kao što sam dobio copyright za neku teksturu, ne znam kako se biše zvaše. Copyright? Dobre. Ja moram skinem I... onda teksturu od posle klipa. I tako ljudi, eto vidite taj server i nadam se da će vam se sviđa, posetite i će da bude u deskripciji, naravno TeamSpeak imamo sa servera i to će da bude i po deskripciji. Ovnerov Skype, čisto da bude u deskripciji, ako trebate nešto da ga pitate, da mu se javite. Mislim da ima Facebook grupa, ako ima i to će da bude u deskripciji, sve će da bude u deskripciji, ljudi, samo da posetite to, da pogledate. Kako da kažem, ljudi, ako vam se sviđa server, ako dođete dosta vas i ako budu igrača, ja ću ovdje da snimam let's play-e i Sveki je se složio na to da mi da admina ili ovnera, ja da snimim neki admin series, to bi moglo da bude lepo. I tako ljudi, evo Pravimo piše, double admin series, to bi bilo seksi. e to bi bilo dobro, piše nešto, sutra u 20, da ljudi sutra dođite u 20 časova, kit tier 2, vidite jel da sam ja otvorio kit tier 2, to je odličan loot, da onako dobro započnete i bit će giveaway inače, ej to ljudi možda vam se posreći, ko zna koliko vas bude, nekom će da se posreći. I tako ljudi, da ajde, vidite ovaj server, kao, sviđa mi se, dobar je server, ali... Mogu... Klik mi se izbacio trenutno. E da, Dukićev klip se izbacio, on je snimio neki review let's play, posjetite njega, pogledajte to, malo veći gameplay ovog servera. Ja ću da napravim jedan, ako imamo dosta pregleda na klipu, ako dosta vas dođe na serveru da igra, ajde ljudi da napunimo ovaj server, da napravimo nešto od njega kao rol ili... Ovaj, kako se zove, Second Life. To bi Mišljao bilo sam tako ekstra. nešto da napravimo. Da se potrudimo ljudi jednostavno. Da reklamiramo i ta sranja. Trebamo Ali, šut nijedan tako. server od početka nije imao dosta igrača, to treba da se skuplja, da se skuplja, treba da se dolazi, tako ljudi. Ništa ljudi, ja vidjeli se server, snimio sam ga, meni se sviđa iskreno. Vi ostavite mišljenje u komentarima, dođite na server da igramo. Evo ga, Rasengan, smara već, dobro već sam te pozdravio. I tako ljudi, to bi bilo to i vidimo se u sledećem klipu ako bude pregleda da snimim let's play na ovom serveru. I tako ljudi, pozdrav.